Ono što bih vam konkretno rekao odnosi se pre svega na iznošenje, prenošenje, da kažem, odgovornosti na preostale predsednike opština koji su takođe osnivači ovog regionalnog preduzeća. Još jednom ponavljam građanima Pirota, ovo nije opštinsko preduzeće i niko nema pravo da ga svojata, ni u kom pogledu. Što je predsednik opštine u ovoj emisiji zdušno radio, objašnjavajući da je upućena neka nedovoljno inspirisana, da kažem, legitimacijama komisija za utvrđivanje finansijskog stanja, odnosno jedna interna revizija od strane opštine Pirot. Regionalno preduzeće zahteva reviziju na jednom višem nivou, što sam ja kao direktor i učinio prošle godine. Urađena je revizija i taj izveštaj je prihvaćen od nadležnih državnih organa, odnosno od Agencije za privredne registre. Takođe, prebacivanje odgovornosti na ostale predsednike opština ni u kom slučaju ne dovodi do dalje stabilizacije preduzeća, ali takođe ni odbacivanje sopstvene odgovornosti za nesprovođenje istih onih zakona Republike Srbije na koje se predsednik poziva će u svakom slučaju se odraziti na negativnost u daljem radu, te sam ja dužan da upravo iz tog razloga sada građanima objasnim. Nije tačno da ja prošle godine sam radio bez donetog programa poslovanja. Ovo je dokaz, to je program poslovanja koji je doneo nadzorni odbor. To što program poslovanja nije u svojem nadzornom odboru, to jeste pitanje zakona, ali je tu odgovornost na nadzornom odboru.